moja omiljena hrana. Kako je to lepo! Oho! Wow! Jo, vidi, sad smo i mi obojene. Ja sam roza. To mi je omiljena boja. Ali to nije sve. Izgleda da nas čeka nešto mnogo dobro. Ukrašavat ćemo torte različitim slatkišima. Ja imam crni korneti sa sladolodom, čokoladu i Doritos. Sve ovo obožavam. Pogledajte kako čokolada liči na zubi dinosaurusa. To je baš moćno. Da, lepota. Odlično mi ide, ali to još nije kraj. Sad ću uzeti Doritos. Ukrasit ću sa njim tortu sa strana. Tako će izgledati brutalno. O, da, divno. Ne mogu da odolim, moram probati. To je... Jao, to je jako ljuto. Joj. To je bilo jako smešno. Da si vidjela svoje lice? Dobro, vreme je da ja ukrasim svoj deo torte. Ja imam žvaku Huba Bubu, kuglice i jednoroze od roze čokolade. Mislim da će kuglice odlično izgledati ovdje. O, da, lepota. Ali nešto nedostaje. Tačno. Huba Bubu mogu staviti sa strana. Izgledat će odlično ovdje. Da, jesam rekla. To je prelepo. Ne, uopšte nije. Ok, sad su na redu korneti sa sladoledom. I oni su ljuti, dakle savršeno će se uklopiti u dizajn moje torte. Ovo nije torta, već neko čudovište. Šta? Vidjet ćemo koje čudovište ovdje. O, to je dobra ideja. Jao, Hana, sad imaš rog na čelu. Što? Pa to je cool. Ja imam roza jednoroge i sada baš liči na njih. Ovo? Šta je ovo? Izgleda da je vreme da ukrasimo sljedeći sloj. Ja sam dobila oreo kolači i slatke lobanje. O, da, to je sve baš u mom stilu. Dakle, lobanje ću zalepiti sa strana. O, ispada baš lepo. O, ne mogu da odolim. Moram probati jedno od njih. Izgleda divno. I ukus je baš dobar. O, oduševljena sam. Hana, hoćeš da probaš jednu lobanju? Neka, hvala. Plašim se lobanja. Sad ću ja staviti nešto sa strana, ali nešto slatko. Naprimjer, ove slatke jagodice. O, da, izgledaju sjajno na moje roze torti. Fuj, to je gadno. Dakle, sad su na redu oreo kolači. Okrugli su i plitki, dakle, mogu ih staviti ovdje. A jedan kolač ću pokloniti Hani. Eto ti izvoli. Neka, hvala. Previše su mračni. Roze makaronci su mnogo bolji. Sa njima će torte izgledati još bolje. O, to je preslako. Ovo je torta iz mojih snova. Nije loše, ali moje strane izgleda mnogo bolje. Nije tačno. O, i još slatkiša. Šta će biti ovaj put? Ovog puta sam i ja dobila mnogo čokolade. Dobro, hajde da ukrasimo posljednji sloj nekako originalno. Predlažem da uradimo to zajedno. Šta misliš? Slažem se. Na donjem sloju ćemo napraviti tablu za šah. To će biti jako slatko. O, da, divno. Wow, pogledaj šta je ispalo. Ovo je pravo kulinarsko remek delo. Svaka nam čast. Dakle, pošto je torta spremna, možemo je pojesti. Hajde da probamo šta smo napravili. Ovo je jako ukusno. Posebno mi se sviđa kombinacija torte i žvake. Mogu čak i balon naduvati. Nancy, pogledaj. Hajde, probaj sad ti. Šta? Zar je stvarno toliko ukusno? Dobro, jedva čekam da probam.
O, da, bila si u pravu. To je zaista predivno. Divno. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Hana, probaj moj deo. To je zaista predobro. Jel da? Dobro, sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Ideja sa ovim čokoladicama je bila super. Svaka čast. Da, priznajem, ovo je dobro. Nancy, hoćeš sad da probaš moju tortu? Naravno. Jedva čekam. Prvo ću probati ovu kuglu. Baš je lepa. Iskreno nisam očekivala. O, da, i torta je divna. Jao, ne mogu više da čekam. Moram probati drugi sloj. Sigurna sam da je najlepši. Probat ću jagodu i jednoroga. O, da, roze čokolade je najlepše na svetu. O, da, oduševljena sam. Hana već jede drugi sloj. Znači ja mogu. Imam ovdje kornete i lobanje. Mislim da će to biti odlična kombinacija. Sad ću da probam. O, da, znala sam. To je jako ukusno. Misliš li isto što ja? Nećemo se zaustavljati. Poješćemo apsolutno sve. O, blago nama. Da, slažem se. Hajde da pojedemo svaku mrvicu. Jo, kako sam preživela bez ove torte. To je najlepše što sam ikad probala. Nemam reči. Da, slažem se, drugarice. Ne razumem koji ludak je izmislio dijete. Nikad ne bih mogla da odbijem takvu tortu. Prelepa je. Da, ne mogu da se zaustavim. Ni ja isto. To je jako slatko i jako ukusno. O, da. Sad sam se najela. Ne mogu više. Ni ja. U tanjiru je potpuno prazno, a tako sam gladna. Ćao, mala princezo. Zovem se Barbie i došla sam da te nahranim. Jao, šta je to? Izgleda strašno. Ćao. Došla sam da kuvam. Divno, onda hajde da započnemo izazov. Dakle, morate spremite žele u flaši. Obožavam žele. O da, sad ću napraviti najbolji žele. Ali prvo moram napraviti poziv i poručiti hranu. Kako je dobro što postoji dostava. O, evo mojih proizvoda. Kako su sve brzo dovezli. Sada mogu početi da kuvam. Za početak nam treba Huba Buba i čokolada. Jo, nešto nije u redu. Šta da radim? Oho! Šta je to? Ova ruka je baš strašna, ali jako mi je pomogla. Hvala puno. Sada uzimam šerpu i sipam njen sadržaj u ovu divnu flašu. Pažljivo da se ništa ne prospe. Odlično! Flaša je puna i izgleda prelepo. Hvala ti, draga ruka, baš si mi pomogla. Evo ti poklon od mene. Stvar, marš odavde. Treba će mi med. Nabavit ću ga uz pomoć eksploziva. Odličan pogodak. Košnica sa medom je kod mene. Svaka mi čast. A sad ću dodati med u flašu sa kolom. Da, odlično. Flaša je puna. Sada treba ohladiti njen sadržaj. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. O, osjećam mraz. Kao da je sad zima. Sve je spremno. Wow, ne mogu da verujem. Toliko žele, sve za mene. Probat ću prvo kolu. Pa, nije loše, ali mislila sam da će biti ukusnije. Da vidimo kakav ukus ima roze žele. Izgleda jako privlačno. O, da, to je divno. Baš ono što sam htjela. To je najbolje žele. To, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja.
Dakle, moram skupiti ovaj krofne. Tako je. Tu, pobedio sam. Pobeđuj ti zajedno sa nama. Instaliraj igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. Sljedeći zadatak će biti da spremite ovakvu lepu tortu. Odlično, hajde da krenemo. Dakle, treba će mi 2 kore. Uzet ću 2 kalupa, jedan manji, drugi veći. I seći krugovi. Tako je. A sad ću to sve sastaviti. Pogledajte kako je lepo ispalo. A zatim ću dodati fil. I ponoviti ovako nekoliko puta. A da bi bilo još lepše, premazat ću tortu sa krajeva roze filom. A ovom lopaticom ću sve pažljivo razmazati. O da, odlično mi ide. Također će mi trebati nekoliko čokoladica. Pažljivo ću slomiti čokoladu na male komade. Napravit ću lep i ukusan mozaik oko torte. A preko ću staviti lep roze fil i dodati čokoladna srca. O da, ispalo je baš slatko. Moja torta je spremna. Wednesday, a kako je kod tebe? Kod mene je sve odlično. Nemoj me tako gledati. Uz pomoć belog fila ću napraviti ovakav uzorak. Treba premazati svu tortu. Da, tako je. Odlično. Sada treba dodati crvene boje. Za to ću koristiti ove špriceve. Sipat ću sav sirup na tortu. O da, svaka mi čast. Sve je spremno. A ko je to? Hrana. Hoću da jedem. Treba mi vaš mozak. Je li uvek tako nervozna? O, mozak. Joj. Skloni ruke od moje torte. O, trebaju mi tvoje oči. O, ne vidim ništa. Tako ti treba. Stavit ću oči u moju tortu i to je to. Jo, šta je to bilo? Dakle, torta je spremna. Prijatno, a? Konačno su moje torte spremne. Jo, a šta se desilo s ovom? Izgleda da je malo povređena. A nema veze, ipak ću je probati. Unutra izgleda baš neobično. Pa, skroz i obična, ništa posebno. O, a ovo je već zanimljivo. Torta u obliku mozga. Probat ću. Wow, to je divna torta. Baš mi se dopala. Naravno da je pobedila Wednesday. Čestitam. To, pobedila sam. Drugačije nije moglo da bude. A vreme je za ručak. Morate mi spremiti burger. Naravno, to je lako. Računaj da je burger već spreman. Napravit ću pljeskavicu. Od ovog komada mesa ću iseći najnežnije pače i napraviti mleveno meso. Hej, Ruko, imam posao za tebe. Hajde, okreći brže. Tako je. Sada treba ispržiti pljeskavicu. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Treba će mi moja knjiga čarolija. Da, tako je. Pljeskavica je spremna. I neću morati da perem tiganj nakon spremanja. Samo 100. Šta ćeš reći na to, Barbiko? Kakav užas? Halo, Ken? Treba mi pljeskavica za burger. Da, naravno. Eto, hvataj. Odlično. Hvala puno. Miris je super. Preko će staviti sir, listovi sveže salate i nekoliko komada paradajza. A sada najvažniji sastojak. Sos. Naravno, roze boje. Odlično. Burger od Barbike je spreman. Svaka mi čast. Ubacit ću nož unutra. I dodati malo kečapa. Završila sam.
Prijatno, mala. Wow! Šta je to? Ovaj burger ima tešku sudbinu. Sad ću ga probati. Wow, tako je veliki. I ukusan. Mnogo. Ne mogu da se zaustavim. To je divno. Oduševljena sam. A sad je red na ovo roza čudo. Šteta što je izgled mnogo bolji nego ukus. Čak mi je žao. Wednesday je pobedila. Čestitam. Nije ni čudo. Oduvek sam znala da